com chocolate e aos precisos. Radujem se činjenici i saznanju da ćemo se na turneji Lavirint pokloniti i subotičkoj publici i sa njima podeliti pesmi sa prethodnih albuma i sa albuma Lavirint. Nekako ti susreti su, neću da kažem, postali tradicija. Koliko nam ti susreti sa publikom iz turneje u turneju, od grada do grada, daju još više snage, on bude entuzijazam, negde vesele maštu da nestanemo. A ubeđen sam da ćemo na koncertu zajedno sa publikom učiniti da se taj huk prolomi, da se čuje mnogo dalje od Palića. Pokazalo se da taj naš neki kreativni i tvrdoglavi pristup je i ovoga puta pobedio. Suština ove turneje ne da se uđe u Lavirint, zapravo dugi niz godina i decenije smo svi u Lavirintu. Suština je izlazak iz Lavirinta. Tako da taj izlazak svima pada na veliku radost i sa zadovoljstvom se hvatamo za ruke i taj negde urlik lomi sve zidove.